Адам, где си? Чуо сам твой глас у врту и уплашио сам се, јер сам био гол, па сам се сакрио. Тко ти је рекао да си гол? Јеси ли јео са стабла с којег сам ти забранио јести? Жена коју си ми дао, она ми је дала са стабла, па сам јео. Што си учинила? Змија ме преварила, па сам јела. Kad si to učinila, prokleta bila među svim životinjama i svom zvjeradi divljom. Po trbuhu svom puzačeš i zemlju jesti sveg života svog. Ti i žena bit ćete neprijatelji i svo njeno potomstvo. I doći će jedan koji će ti satrti glavu, a ti ćeš mu vrebati petu. Skeneri pokazuju da to više nije mačkica. Tugu tvoju ću umnožiti i u mukama djecu ćeš rađati. Žudnja će te mužu tjerati, a on će gospodariti nad tobom. Zemlja nek je zbog tebe prokleta. U znoju lica svog, kruh svoj ćeš jesti, dokle se u zemlju ne vratiš. Iz zemlje uzet si bio, prah si, u prah ćeš se i vratiti. Izgubili smo raj.